Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedniče Republike, vi imate naviku da često kažete kako su Srbi narod koji je prespavao pad Berlinskog zida. I ja bih mogao možda i da se tu složim sa vama. Određeni broj ljudi u rukovodstvu Srbije kada je Berlinski zid srušen je mislio da može da sačuva komunizam u Jugoslaviji u vreme kada je on prestao da postoji na istorijskim pozornicama. Ali mi smo danas u opasnosti da prespavamo raspad Evropske unije. U vreme kada prvi put u istoriji jedna država članica napušta Evropsku uniju, u vreme kada na izborima u najvećim evropskim zemljama najbolji rezultat ostvaruju upravo evroskeptične stranke i stranke koje žele da reformišu Evropsku uniju i ne žele uopšte da je vide kao jednu ovakvu organizaciju kakva je danas. A mi već 19 godina neprekidno pregovaramo o učlanjenju u Evropskoj uniji, u Evropsku uniju, gde smo mi zaglavljeni u određenoj beskonačnosti, uvek novih uslova, uvek novih obaveza, a za to nismo dobili apsolutno ništa, čak smo više puta i kažnjeni. Prvo je bilo isporučite sve Srbe u Haški tribunal, pa je sada ispunite obaveze vezano za Kosovo i Metohiju, to jest napravite nešto što se zove normalizacija, to je što je termin koji nigde ne postoji i niko ne zna šta znači, ali eufemizam za priznanje i prihvatanje nezavisnosti Kosova. Obećana nam je zajednica srpskih opština, to je vlada potpisala. To se više gotovo i ne spominje. Obećano nam je da ROSU neće ići na sever Kosova. Videli smo jutro šta se desilo. Obećano nam je da neće postojati nešto što se zove Vojska Kosova. Vojska Kosova postoji. I još na sve to, da bi se srpski narod osetio još ugroženije na Kosovu i Metohiji, uvedene su takse od 100%. A mi sve to tolerišemo u nadi da ćemo možda jednog dana ući u Evropsku uniju. To je naš osnovni problem koji generiše sve ostale probleme. Argument da ukoliko ne rešimo kosovski problem, bit će nas 2 ili 3 miliona manje, a Albanaca će biti 3 miliona više, ja ne razumem. Ne razumem kauzalnost problema Kosova i nataliteta u Srbiji. Ukoliko ste vi identifikovali problem koji očigledno postoji, a to je stopa smrtnosti u Srbiji i negativan prirodni priraštaj, onda treba da radimo na tome i da bude državna strategija da se takav trend promeni. A ne da mislimo ukoliko se rešimo određenog dela naše teritorije da će odjednom početi deca da se rađaju i cveće da cveta. Vi ste rekli juče kako je Zoran Đinđić u vreme dok je bio predsednik vlade rekao kako od strane međunarodne zajednice dolaze samo neistine i laži. I to je bilo 2003. godine. Ako vi verujete to i ako je to istina, da li vi mislite da je danas drugačije? Posle 16 godina i svega ovoga što nam se dešavalo na Balkanu sa našim narodom. Ne samo na Kosovu i Metohiji, već i Republici Srpskoj i Crnoj Gori i Republici Srpskoj Krajini. Da li mi možemo da se oslonimo na nekoga u Evropskoj uniji? Da li možemo da imamo pregovore o problemu Kosova sa nekim ko nije objektivan, kako je Evropska unija? Evropska unija koja je kao takva priznala nezavisnost Kosova. Većina tih zemalja je priznala nezavisnost Kosova, čast izuzecima. Ali ona tretira Kosovo kao državu, bez obzira na formalno priznanje. Kažete da nema nikakvih reakcija kada nam Haradina i Tači prete ratu. Šta mislite, kakve bi reakcije bile kad bi Srbi pretili ratom Šiptarima na Kosovu? Nas bi opet bombardovali. A to je pokazatelj ko je kako objektivan u tom dijalogu, gospodine Vučiću. Na početku svog izlaganja juče vi ste citirali Petra II. Petrovića Njegoša. Podsjetiću vas, Njegoš je isto tako rekao da je vreme majstorsko rešeto. Nama jedina potreba za rešavanje kosovskog problema može da bude učlanjenje, to jest napredak u pregovorima za učlanjenje u Evropsku uniju. Ako mi nismo
sigurni da možemo da taj problem rešimo u našu korist, mi treba da ostavimo to nekom ko je mudriji, ko će biti mudriji, sposobniji, pametniji i moći će u boljim okolnostima da reši pitanje Kosova i Metohije, a ne da prokockamo parče naše teritorije zbog imaginarnog učlanjenja u Evropsku uniju. Vreme radi za nas, geopolitičke okolnosti su takve da više ne postoji samo jedan hegemon na svetu, jedna sila koja se za sve pita. Odavno već živimo u svetu kojem je potreban konsenzus da bi se neke odluke donele. Podsjetit ću vas da su Sjedinjene Američke Države htele 2015. godine da izvrše invaziju na Siriju, a da je ruski predsednik i Ruska federacija da su to sprečili. To nije moglo da se zamisli 99. godine, a danas može. Okolnosti se menjaju, mi treba da sačekamo, mi treba da ne srljamo i treba da preispitamo naše stavove o Evropskoj uniji. Zahvaljujem. Predsednik Vučić. Različite su nam stavovi po pitanju izbornih rezultata u Evropskoj uniji i drugačije analize. Moguće da ste vi u pravu. Ja sam te rezultate video na drugačiji način. Za mene nije iznenađenje rezultat evroskeptičnih stranaka koje se bore u stvari za bolju poziciju svojih zemalja u Evropskoj uniji, a ne van Evropske unije. To mogu da kažem i za Matea Salvinija sa kojim sam dugo razgovarao u Rimu pre samo 15 dana. To mogu da kažem čak i za Marine Le Pen i za mnoge druge ljude koje u Evropi poznajem. Za mene je iznenađenje na tim evropskim izborima činjenica da je veliki broj ne desno orijentisanih ili antievropskih, već antisistemskih stranaka iz pojedinih država dobio. I stranaka koje su baštinile čudne teme i dobijale polet na osnovu tema koje su podizale 16-godišnjaci, verovali ili ne, dakle, od klimatskih promjena pa nadalje. Da zeleni dobiju toliko glasova u Nemačkoj, da partija pirata dobije toliko glasova u Češkoj, da u Rumuniji liberali dobiju preko 20%, gotovo pa neverovatne su se stvari dešavali. Ovo drugo manje više nije bilo velikih iznenađenja. Ne mislim da će Evropska unija da propadne, čini mi se da imamo dobre analize, ali će donošenje odluka u Evropskoj uniji biti u mnogome otežano i sve komplikovanije. Posebno donošenje odluka koje se tiču Srbije, koje se tiču Balkana i koje se tiču onog dela Evrope koji nije pod njihovom direktnom jurisdikcijom. Želim takođe da kažem da smatram da vi ste rekli da smo možda prespavao Berlinski zid, prihvatam, ali da i sada ćemo da prespavamo ovaj deo. Ja mislim da ako neko nije prespavao, onda nije prespavala Srbija. Srbija se okrenula na vreme i dobro razumevajući narastajuću snagu Narodne republike Kine, najbliže odnose od svih evropskih zemalja imamo sa Narodnom republikom Kinom, apsolutno najbliže, i to je jedna od stvari koja nam se neretko zamera i u Briselu i u drugim centrima evropske moći. Sa mnom se ne razgovara gospodina Šešelj, kao što znate, jezikom ucena i neće da me ucena na taj način, jer ja sam ovo... Razumeo sam ja, zato sam vam tako i odgovorio, gospodine Šešelj. Jer i kada su me ucenjivali ili Šešelj u Hag i sankcije, ja sam znao šta će da bude moj odgovor, bez obzira na to da li ste politički protivnik ili niste. Takođe, znate vi koliko sam ja pažljiv, obazriv i koliko se trudim da čuvam naše nacionalne i državne interese, ali ja razumem politiku i ne zameram ništa. Što se tiče vojske Kosova,
Nismo mi tolerisali ništa što se tiče vojske Kosova. Oni su je napravili uz pomoć pet država, uz pomoć članica Kvinte. A šta smo mogli da uradimo? A šta da uradimo? Šta da napravimo na to? Osim da mi pravimo svoju snažniju vojsku i da ne dozvolimo da njihova vojska može da ugrozi Srbe, bilo kada. Šta drugo da napravimo? To je ono što je u našim rukama. I to radimo bolje nego što su svi drugi radili u prethodnih ne znam koliko decenija. A ja znam da to znaju i ljudi, ovde su mnogi ljudi iz Socijalističke partije Srbije. I neće oni da, poštujući njihovu emociju i znajući kako je to bilo iz početka 90-ih i sredinom 90-ih, a znate li koliko danas imamo stvari koje tada nismo imali, a samo smo ih nabavili u poslednje 3 godine. Ali za to je potreban novac, za to su potrebne stabilne javne finansije, za to vam je potrebna stabilnost u zemlji, za to vam je potrebno mnogo teških ekonomskih mera. I to je ono što smo radili. I za to nam je bio potreban evropski put. Između ostalog, što se tiče odnosa prema Rusiji, dakle, samo hoću jednu stvar da vam kažem. Ja stvarno nemam nameru bilo kome da se pravdam za bilo šta. Ja sam jedini čovek u ovoj zemlji koji je posle 105 godina, i to ne od Borisa Jeljcina, već od Vladimira Putina, dobio orden Aleksandra Nevskog. Dakle, posle 105 godina. Pa nisam ga dobio... Nisam ga dobio... Nije mi Putin lično stavio taj orden na rever zato što ne razumem Rusiju ili ne volim Ruse. Ja samo ispred svega uvek, čak i ispred veoma mi drage Rusije, stavljam Srbiju, izabran sam za predsednika Srbije, rukovodim se srpskim interesima, interesima naše zemlje, građana Srbije, i to je ono za što sam izabran, i to je moja neustavna samozakletva, to je moja suštinska obaveza. I sa druge strane, rekli ste da sam rekao, ako se rešimo dela teritorije, počeće da cveta cveće. Samo za... Ja sam tako razumeo. Dakle, neće da cveta cveće. Neće. Ja čak kada smo pravili ove analize, najstručniji ljudi su radili analize. Mogu vam navesti među njima čak i šef Republičkog zavoda za statistiku. Radili smo sa više elemenata, i nivoom radne snage, i stopom fertiliteta, stopom mortaliteta, očekivanom radnom snagom, emigracionim kretanjima, imigracionim kretanjima, svim drugim kako se to u statistici izračunava. Sa očekivanja smo pravili, ponderaciju smo pravili. Vrlo smo ozbiljno uradili i ogradili se, pravili smo brojeve od do. I ni jednog sekunda nismo rekli da će da cveta cveće. Naprotiv, rekli smo u najboljoj situaciji za nas izgubit ćemo 1.200.000 stanovnika, 1.217.000 stanovnika do 2060. godine. To je u najboljoj situaciji za nas. Ja mislim da su te stvari veoma realne, zato što mi na takav način i korišćenjem takozvanog kohort kvantitativnog metoda računamo i mnoge druge stvari u srpskoj ekonomiji, pa se pokazalo da smo to uspešno radili. Ovde pre svega pratite trend, da li ćete da promašite za 0,01, da li će sa 1,46 da nam skoči na 1,85 ili neće, nego će biti 1,83, više od toga promašiti nećemo. To je kao kada procenjujete rast. Možete iznenadi nešto. Nas iznenadi, ne radi rafinerija i ona nam spusti 0,3%. Iznenada nas Albanci taksama spuste nam 0,3%. Rast bruto domaćeg proizvoda. Ali mi uvek posle 3 meseca procenjujemo na svakom kvartalu šta su mere koje treba da napravimo, šta je to što možemo, šta je to što ne možemo, i u plus minus 0,2, plus minus 0,3 uvek možemo to da procenimo. Ovde nam je još lakše. Navike ljudi se najsporije menjaju. Mnogo nam je lakše da procenimo. Imamo danas bazu fertiliteta koja se smanjuje, zato što nam ljudi odlaze iz zemlje. I to je jedan od razloga političkih zašto je bolje da imamo kompromisno rešenje nego da ga nemamo. Ali ja znam da mi ne volimo, i nikoga za to ne optužujem, ne volimo da gledamo 100 godina unapred kao što gledaju Kinezi, jer nama je i razumljivo je naš život,
Šta će biti posle toga, nije ni važno. Suštinski, mnogo toga gubimo i u mnogo smo teškoj situaciji. A da li je lakše reći da jedan hegemon ne postoji više, tačno je. I mi smo to prvi primetili. To je sasvim tačno. Nije više svet unipolaran kao što je bio, on je danas multipolaran. Ja bih ga podelio na četiri velesile u različitim oblastima. To su Sjedinjene Američke Države, Narodna Republika Kina, zatim Evropska unija i kao najmoćnija, najdominantnija zemlja Evropske unije Nemačka. Možete da koristite kao eufemizam i ne morate, sve jedno mi je. I četvrta je Ruska federacija. Ruska federacija ima veoma snažnu vojnu silu, ima strahovito snažnog političkog lidera, mnogo snažnijeg nego što je ekonomska snaga same zemlje. Evropska unija ima najviši životni standard, snažnu ekonomiju, ali ne potentnu kao što su i kineska i američka, i zaostaje u razvoju veštačke inteligencije i robotičke industrije u odnosu na Narodnu republiku Kinu i na Sjedinjene Američke Države, ali Evropska unija je dobila nešto što Amerika u međuvremenu nije u potpunosti izgubila, a to je, kako oni to nazivaju, svetionik demokratije, da svi ljudi gledaju kako se živi u Evropi, da bi voleli da tako žive u tom tipu društva i tako dalje. To je snaga Evrope. Snaga Amerike i dalje snažna, rastuća ekonomija i dalje najsnažnija ekonomija sveta. Ono što im je danas problem i što je Trump odlučio da napadne, da li je ispravno ili nije, vidjet ćemo. Ja mislim da će tu teško da pobedi, mnogo teško. Ali je on taj problem, on je genije za detektovanje problema, mnogi ga ljudi podcenjuju. On genijalno detektuje probleme. Da li ih na najbolji način napada, to je druga stvar. Shvatio da je Kina u prednosti u razvoju veštačke inteligencije i on, ukoliko to sada ne spreči, neće moći nikada da spreči u budućnosti. I oni to zato danas pokušavaju. I naravno Amerika je i dalje najveća i najsnažnija vojna sila, ali u tom odnosu sa Ruskom federacijom i Narodnom republikom Kinom, to su vam iste snage armije, jer svaka može da uništi onu drugu i tu dobrog rezultata nema. Što se tiče Narodne republike Kine, to je sila koja je u najvećem narastanju, sila koja će 27. godine biti svakako zemlja sa najvećim brutodomaćim proizvodom, ne po glavi stanovnika, već ukupnim brutodomaćim proizvodom, zemlja koja prednjači u razvoju veštačke inteligencije, zemlja koja je gladna, ne u smislu gladi, već gladna uspeha i gladna da se vrati na mesto broj 1 svetske sile. Kina nije svetska sila samo zato što je propustila prvu, svetska sila broj 1, zato što je propustila prvu industrijsku revoluciju. Do tada je Kina bila sila broj 1 u svetu. Nesumnjiva sila broj 1. Propustili su prvu industrijsku revoluciju, sad su rešili da sve pobede i da četvrtu industrijsku revoluciju završe ponovnim preuzimanjem vojstva u svetu. I sve je to tačno. Samo je pitanje za sve nas, osim toga što mi treba da koristimo prijateljstvo i dobre odnose sa svima njima, da ovo sve znamo i da izvlačimo koristi, da ih molimo za podršku i pomoć Srbiji, a šta mi možemo drugačije i više od ovoga da uradimo? Hoće li se nešto po pitanju Kosova i Metohije i po pitanju Srbije promeniti za nas? Plašim se ne mnogo i plašim se da time sebe stavljamo u poziciju nekoga ko čeka nešto što nikada dočekati neće. A ja mislim da smo se zaista ponašali odgovorno i poštujem vaš stav da ste apsolutno protiv Evropske unije, ali se evo trudim da vam pokažem da je naš stav racionalniji, da je odgovoran, da je ozbiljan i da je zasnovan na činjenicama. A ne sporim vama pravo da imate drugačiji stav, da imate drugačije mišljenje i da imate drugačiju politiku. Izvinjavam se ako sam u govoru odužio, čini mi se da je to dobar način da pokažemo kako možemo u demokratskom dijalogu da iznosimo drugačije stavove. Hvala vam najlepše.